Vojović, Vojović, govori sudiju Vojinovića, nije to potrebno da radi. Sedmerac je dosuđen, on mora da se izvede, nikakvi protesti tu ne pomažu. Vidjet ćemo. Vidjet ćemo ko će izvesti Sedmerac. Da, Jovica Cvetković. Na golu Mirko Bašić. Još. ...35 sekundi do završetka utakmice, gol prednosti za Crvenu zvezdu i u ovom trenutku dva gola prednosti za Crvenu zvezdu, 25-23 i pogodak Portnera. 25-24, to je bio Mile Isaković, 25-24, još 23 sekunde do završetka utakmice. Lopta kod Nenadića, igrači Crvene zvezde treba da krenu sa centra. 23 sekunde do završetka utakmice. Laković. Igrači Metaloplastike igraju čoveka. Svaki sekund je ovde dragocen. I evo sada, šta se sada ovo događa? Šta se sada ovo događa? Evo, jedna opšta tuča. Opšta jedna tuča. Vujović se našao između igrača Crvene zvezde. Opšta je to jedna tuča. Zaista, zaista neslavan završetak derbi utakmice državnog prvenstva. Vujović je neko udario. Onda je on uleto na klupu gde su bili igrači Crvene zvezde. Prštili su to udarci s jedne i s druge strane. Zaista, zaista nesportski, ružno ovakav događaj u rukometnom sportu nije zaslužio ovakav završetak, bez obzira o kakav značaj ima utakmica, bez obzira o čemu se, o kakvom se trofeju radi. Na semaforu stoji da je vreme isteklo, međutim čini mi se da je ostalo još desetak sekundi do završetka utakmice, da su sudije od onog prekršaja tražili da se zaustavi časovnik. Da li je to učinjeno kako treba, da li je utakmica završena ili treba još da se igra desetak sekundi, vidjet ćemo. Evo, Vujovića svi sviraju. Eto. Još objašnjenja. Ja zaista više nemam reći, zaista je ovo ružno, vidite i sami šta se ovde događa.